Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu perem traktor. Uživajte!
baš lepo izgleda, jel tako? Sad ćemo još malo da ga peremo, pa onda vrlo verovatno ćemo preći na štore. Ne znam za vas kako vi razmišljate, ali ja volim kad su nam traktori čisti. Evo vidite koliko je to sada lepše i bolje. Pogledajte iza krila, ne znam da li vidite. Između krila je točka. Vidite. Zar ne izgleda lepše? Evo vidite i s ove druge strane. Hladnjak, tamo ne vidi se, ja mislim. Evo, znatno je bolje, zar ne? Pozadi. To je to, pustit ću ga malo da se osuši. Naravno, pre svakog pranja mi gledamo da traktor bude hladan, da bude hladan motor. Nikako ne bi smelo da se pere preko vrućeg motora. Pustit ću ga malo da se osuši, pa ću onda da pređem na štore. Vidimo se u drugom videu, u drugom delu.